Sport Srbije i Olimpijski komitet Srbije, đaci reporteri iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Kruševca. Dobar dan, nalazimo se na arheološkom lokalitetu Lazarev grad u Kruševcu. Ovde smo povodom jednog veoma bitnog događaja koji se održava na ovoj lokaciji, a to je Evropska nedelja sporta. Evropsku nedelju sporta realizuje Savez za šolski sport Srbije i Olimpijski komitet Srbije. U našem gradu, u Kruševcu i na ovoj manifestaciji realizovat će se različiti sportski sadržaj namenjeni školskoj deci. Vidimo ovde da su učešće uzeli tri gradske škole, Jovan Jovanović Zmaj, Jovan Popović i Vuk Karadžić. Profesori, poštovani roditelji i gosti, ove godine Savez za školski sport Srbije u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije i Ministarstvom obrazovanja i sporta organizuje školski sportski dan u Kruševcu u okviru Evropske nedelje sporta. Evropska nedelja sporta ove godine održava se po šesti put u Evropi, a treći... Trenutno razgovaramo sa Vladimirom Petrovićem, pomoćnikom gradonačelnice za omladinu i sport. Da li možete da nam komentarišete značaj i značenje Evropske nedelje sporta? Značaj Evropske nedelje sporta ogleda se u tome da deca najmlađe školskog uzrasta od 1. do 4. razreda pravovremeno steknu navike da se bave sportom i da uživaju u svakodnevnim sportskim aktivnostima. Hvala puno. Da li možete da nam kažete kako se deca zabavljaju ovde i da li im se dopada? A sudeći po onome što ja vidim na njihovim licima, trenutno vidim da se svi oni zabavljaju na ovim stanicama na kojima su raspoređeni, tako da verujem da će na kraju dana svi biti srećni. Hvala puno. To je bio Vladimir Petrović. Idemo dalje. Čijani će se probati u različitim igrama. Na atletskom poligonu igramo uz pomoć štapa i kanapa i u plesnoj radionici. Pa hajde pogledamo kako se naši drugari zabavljaju na terenu. Ovde smo sa Anđelijom. Kako ti je bilo danas? Prelepo. Da li treniraš nešto? Treniram odbojku. I da li voliš da plešeš i da se baviš sportom? Volim da plešem i sport, ja mislim da je nešto najvažnije. Hvala ti puno. Ćao svima, sada smo sa Martom. Da li nešto treniraš? Da, gimnastiku. Kako ti ide? Super. Da li si išla na neka takmičenja do sad? Da. Da li si nešto naučila novo iz današnjeg časa istorije? Da. A šta ti se najviše sviđalo? Ples. Super, hvala. Znamo da cilj ove igre nije takmičenje, pobeda ili poraz, već da se svi zabave, uživaju u sportu i druženju. Ovo je jedno pozitivno iskustvo za sve nas. Srbije i Olimpijski komitet Srbije, đaci reporteri iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Kruševca.